sam čuo, traži da se Milica samo zadovoljava u spoljnom WC-u dole gdje je ovaj WC tri puta, da je čak jedan... Koji ti je kurat? Koji ti je kurat? Pa dobro, pa šta, pa dobro, čuo je, čuo je, šta? Šta se smiješ? Šta se smiješ, koji ti je kurat? Da, to je trač, naravno, izvoli reci, to je trač. Pa šta, ništa to nije, to je trač. Ide, ide, Niki prolazio dva puta i... Pa je onda, ja sam čula, pa je onda Miki otišao tamo. Kako ne? Zato ja kad sam ribala kupatilo, nisi ribala kupatilo, to da. Ja sam ribala kupatilo tamo. Da, da, da. Ja sam čuo stvarati. Čuo sam da sam ti sina. Ne, pa ja. Saška, brate, dragi. Čuo sam da si Milica. Čuo sam. Čuo sam da se Milica sam doljava u kom kupatilu? Tri puta dole, to sam čuo. Da je naišao, Miki dva puta te vidio i da nije to da kaže, nikom je tako sam čuo, to se priča pozdano. Ja sam čula... Ja nisam vidio. Ja sam čula da je Jackson te ljubio i s Dragicom i s Anđelom. Anđelom Lazić. Da, znači da sam.